Ćao svi ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da uradimo Q&A. Ako vam zvučim čudno, to je zato što sam prehlađena i imam ovaj odvratan glas. Tako da... Sorry. Arigato gozaimasu. Postavljali ste mi pitanja na Instagramu. Ko me ne prati na Instagramu, KikaX3 dole u opisu. Smaram, znam. Prvo pitanje je od Teodore Vojković. Pozdrav za Teodoru. Pitala me koji je moj cilj u životu, pored YouTube-a, ima li još nešto što želiš da postigneš? Iskreno voljela bih da se preselim u Dansku. Sad ću svi kaj, da, Kiko, prodolazi Dansku. Bukvalno ne zbog države kao države, već zbog jezika. Voljela bih da naučim da pričam tečno danski jezik. S obzirom, znate, onaj incident koji se desio pre 2 godine kada su mi ukrali pasoš na aerodromu u Danskoj. I od tada sam počela da učim danski. Ne znam, sad imam tako veliku strast oko tog danskog. Znači, u životu nisam imala veću strast. Bukvalno, kada sam zaljubljena u jezik, jako je čudno, verujte mi, znam. Dosta ljudi ne može da me razume i shvati zašto želim toliko da idem u Dansku. Bukvalno, nije zbog para, ono. Bukvalno, tamo je sve preskupo, pogotovo u Kopenhagenu i tim većim gradovima. Tako da, sigurno nije zbog para, jer... Para nema. Ali pored Danske jedino što želim u životu, mislim šta želim da postignem, ne znam, želim da budem srećna u životu i to mi je najbitnije, zdrava. Pa i kao i moja porodica, to je to. Mkiškpita. Šta te inspiriše posle onoliko hejta i dalje da snimaš? Mislim, logično. Dosta ljudi zapravo ne zna da ja kad sam počela da snimam za YouTube, to je bilo neke 2014. Ja sam imala hejta i tada i to ono... Uvek su me ljudi hejtovali, razumiješ, ali prvo u tome što morate da shvatite da će se uvek naći osoba koja će vas, ono, jednostavno vas neće voleti, mrzet će vas, imaće nešto protiv vas, ali jednostavno nećete moći uvek svima da se svidite i zato se fokusirajte na one ljude koji su tu, koji su vaši prijatelji, koji vas podržavaju, koji vas zapravo vole. Šta me inspiriše posle onoliko hejta, logičan odgovor. Ljudi koji me prate i podržavaju. Svaki put kad pročitam komentare, zapravo sam zabranila dosta ružnih reči, tako da nema više ružnih komentara. Svi ti ljudi koji mi pišu dole u komentarima, svi koji mi vi pišete u komentarima, sve lepe stvari o meni i o mojoj porodici, to mi jednostavno gura dalje da snimam, tako da, eto me. Kaže, Kika, imam tvoje slike gole, ali ne verujem da si baš to ti, ako želiš da molio bi te da mi se javiš u DM. Ti navodno imaš ovu sliku, i ovu sliku, i ovu sliku. Ovo nisam ja. Znači, pre svega, devojka se slikala u nekoj kući, ne znam da ste ikad mene vidjeli u ovoj prostoriji. Nijem uopšte kosu kao ova devojka. Želim da pričam o grudima, pošto, mislim, gle, ako vi mislite da ja imam tolike grudi, to je super, brate, ali jebi ga. Ne znam da li je ovo photoshopirano, da su uzeli neku moju facu. Devojka liči na mene, iskreno, brate. Ali, ja sam išla na Google i kucala, brate. Znači, ja sam morala da kucam hot, blonde, girl, naked, webcam. Htjela sam da nađem tu devojku kako bih mogla dokažem da to ja nisam. Možete zamisliti pacijenta koji je uzeo tu kao sliku i napravio. Evo sad ću vam pokažem kako možete photoshopirati bilo koji chat na Instagramu. Znači, bilo ko od vas je mogu da pošalje sad ovu poruku, je li tako? I uzela sam neku... sliku, znači, random. Šta možemo da uzmemo ovako? Za ovo se neko definitivno potrudio, brate. Nebitno. Koji retard bi poslao ovakvu sliku? Ono... Bukvalno, koji bi poslao sliku? Znate da imate ovde... Kao da nestane, ili nemam pojma nije šta. Bukvalno, brate. Najlaganije se photoshopere, ja sam ovo za 3 sekunde uradila, znači ovo mogla sam još bolje. Zašto je radim ovaj video? Jeste zato što su neki portali ozbiljniji počeli da kače moju navodno golu sliku. Jebote, ljudi, nađite život. Moje gole slike, ne, hvala. Fore, što sam ja napisala da nisam ja to naslikala 5000 puta. Ma jok, bre, meni ljudi, bolesnici mi šalju dalje te slike, ja u šoku. Zato sam morala napravim ovaj video. Da pustim one male paćenike koji će dalje nakon ovog videa misliti da sam ovo ja. Ali za vas normalne, one koji me znate, znači ono nisam ja na slici i ono je takav photoshop da ja ne verujem, brate, kako su likuje. Zamisli, nema život, brate, ono, ideš photoshopiraš sliku i pričaš da imaš moju golu sliku. Paćeniku, brate.
Ilda Silajđić pita šta ti se desilo sa tvojim ocem. Tata mi je preminuo kad sam imala 2 godine i ne kažem ovo da bi me sažaljevali, već kako bi razumeli zašto mi nema tata u klipovima. Jednostavno, previše je pušio, počeo da puši cigare od kad je bio mali i eto, dobio je rak pluća. Kasno su to saznali, tako da nemojte da pušite. Ne žalite da jednog dana vaše dete živi bez tate ili majke. Pu, pu, pu. Ne daj Bože niko. Almir pita da li si možda bila u depri zbog prevelikog hejta na pjesmi. Hashtag kikamoni. O, veliki pozdrav za Almira. Volim te, Almira, ako gledaš ovo. Reci svim svojim drugarima u školi da te volim najviše zato što si moj kikamon. Mua. Nisam bila uopšte u depri. Imali smo 44.000 komentara, znači bilo je previše hate komentara i bilo je 200.000 dislajkova, ali oni, mislim, gle, to su klinci radili da bi ishejtovali pesmu jer su, brate, članovi Mangulice. Nebitno, u svakom slučaju, oni su meni pomogli. Jer sam nakon te pesme jela kolačiće u Meku svakog dana, a jedan taj kolačić košta 150 dinara, pa ti računaj, pojela si jedno 10.000 kolačića. I dare you to dare us, OMQ, wow. Evo, izazivam sve hejtere i ne hejtere da odu na pesmu i bace like. Ako to nisu uradili, a ako jesu, služe, svi vi koji ste bacili dislike, bacite like, a svi vi koji ste bacili like, ostavite like. A jasni? Ti si stavljala opet. Šta? Crepke. Da, što? Osjetila sam na guzici. Aj, oj, izvini. Zaboravila sam. Jo, ljudi, znate, evo sad kad ste čuli već, znate, pošto ja uzmem, namažem, imate kao lepak za trepavice, ja onda uzmem malo lepka i stavim to na papir, ali na rolnu papira, ne iščupam taj papir, u većini slučajeva zaboravim, izgleda da je mama. Zalepila guzicu sa papirom. Saraj Ilić, Sara Ilić, ne znam. Pita šta si u horoskopu. Iskreno, ne ponosim se mojim horoskopskim znakom. Ja sam lav u horoskopu, da se primetiti, nekad tad, možda. Imam te neke strane lava, ali više sam rak. U podznaku sam vodolija, ali smatram za sebe jednim velikim kancerom, zato što sam jebeno emotivna i u većini slučajeva se trudim to da sakrijem, ali jebe ga nekad pukne čovjek pa pokažem. Nasti Topi 19 pita zašto si toliko zgodna. Presladak si, hvala, ili slatka, ne znam. Hvala ti. Ali, brate, nisam zgodna. Vidi, nemam ništa. Vidi ovu ručicu. Okej, slušaj, desna mi je jača zapravo. Vidi ovo. O, koji mišić. Vidi ovo. A vidi ovo. Ovdje nemam, ovdje imam. Kika X7. Ovo je moj neki fanpage. Pozdrav za tebe. Pita da li bih htjela glumiti u nekoj seriji ili u nekom filmu. Zapravo sam imala ponudu da glumim u Sinđelićima. Nisam pristala zato što sam se uplašila. Mislila sam onako kako ću da izgledam na kameri, ne mogu ja to bre, zato što sam kao mala sam išla na glumu i stvarno mi jako loše išlo, znači bukvalno sam krenula da plačem na času glume jer nisam znala da glumim, iako sam rođena glumica, ne znam zašto, jednostavno kad sam pod stresom ne mogu da glumim. I da, odbila sam Sinđeliće. Ja mislim da je to najgori potez koji sam ikad uradila u svojoj karijeri, ali dobro, nisam za džabe plava. Koreli Beats kaže, što si uradila licu, bila si ljepša. Nisam ništa radila sa licem, samo sam stavila hijaluron u usta. S obzirom da je to nešto što sam zaista uvijek željela, i naravno treba voleti sebe, ja volim sebe, samo je to jedna stvar na meni kojom nisam bila zadovoljna. Što si stavila silikone? Nisu to silikoni, to je hijaluron i to će da nestane nakon 3-6 mjeseci. Više o ovome ću da pričam u nekim od narednijih videa zajedno sa doktorkom Kristinom Davidović, koja će lepo uz mene, jedan stručnjak da bude ovdje sad neko barem pametan i da objasni kako to je stvari. Jel često pomažeš mami čistit kuću? I to bi bilo to do ovog videa, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, nemojte da zaboravite da ostavite like ili dislike, nema veze. I tako me svi hejtaju, ali dobro, vidimo se. Ćao.